Ženski odbojkaški klub UB je prva ekipa koja je ostvarila prolazak u polufinale ovogodišnjeg play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Ubljanke su u sportskoj hali David Kalinić u Beogradu savladale domaću ekipu Radnički Blasters sa maksimalnih 3:0 po setovima 25-13, 25-19 i 25-23. Najviše poena u timu UBA po 15 postigli su Isidora Rodić i kapiten Bojana Ćelić. Utisci pre svega su sjajni, čestitali mojim devojkama na prolasku u polufinale. Odigrali smo mnogo bolje utakmice nego kod kuće, što me jako raduje. Ispoštovali smo dogovor koji smo imali sa čionice i još jednom se čestitam mojim devojkama. Trener ekipe Radnički Blasters Nikola Milisavljević čestitao je pobedu ubskom timu. Pre svega čestitke ekipi UBA, stvarno su odigrali u jednom dahu, dok sa druge strane mi nismo mogli da dođemo do daha. U ovom trećem setu smo dali naznaku da ćemo možda produžiti ovaj meč, ali nažalost nismo. Što mi je žao, jer stvarno čestitke devojkama mojim za celu sezonu, kao i mom stručnom štabu. Mislim da smo radili jako dobar posao ove godine i ove sezone. Da smo mogli bolje, možda smo mogli, ali ok, žao mi je što smo ovako završili ovu utakmicu, jer su stvarno zaslužile više, ali dobro. Sve u svemu, jako dobra sezona za nas, još jednom čestitam mojim devojkama, čestitam stručnom štabu i upravi kluba. Spremit ćemo se da sledeće sezone bude još zanimljivije i još dinamičnije i lepše u ovoj našoj hali. Svoje impresije nakon pobede izneo je Milan Gršić, trener ženskog odbojkaškog kluba UB. Pre svega čestitke moje ekipi na jednoj dobroj i preciznoj partiji, takođe čestitke ekipi Radničkog, takođe danas i na jednoj borbenoj utakmici. Možda rezultat to ne pokazuje, a mi smo dosta energije potrošili da bi danas pobedili. Videli smo da ekipa Radničkog nije odustajala ni u trećem setu i uvela nas u neizvesnu završnicu. Međutim, izdržali smo, što je takođe jedna pohvala da i u prošloj i u ovoj utakmici u neizvesnim setovima smo zadržali koncentraciju i priveli meč u našu korist. Prva utakmica polufinala play-offa Superlige Srbije na programu je u subotu, 11. aprila, kada će ekipa Jedinstva u Staroj Pazovi ugostiti ženski odbojkaški klub UB. Najbolji smo, brate, klub.